Prodavci za tezgama na Limanskoj pijaci, kako kažu, godinama muku muče sa golubovima koji se okupljaju iznad njih, šetkajući po nosećoj konstrukciji krova. Zbog perija i izmeta koji proizvode, tezge pokrivaju improvizovanim pokrovima, kako bi sačuvali voće i povrće od prljavština i da ne bi odbijali mušterije. Golubovi su jako velik problem na Limanskoj pijaci. Ovo je sramota za jedan grad Novi Sad, toliko je lep i čist je, jeste, da se ovako nešto dešava ovde. Ipak se ovde hrana prodaje, mi imamo problem kao prodavci, jako puno gore izmeta ima, mi to udišemo svaki dan, radi se od 5 do 5. Pa to je veliki problem. Svaki dan rad mušterija, ide na mušterije, pada i tako. Inače ovako, što se te nečistoće tiče, to je najbitnije od ovih higijeničar, to ne higijeničar, nego od ljudi koji su zaduženi za to, a pešadije, to je higijeničar, oni su tu najmanje kreativi, ovi što čiste. Tako da, šta da kažem, nema leka. Uvek imamo problem s golubima. Šta se dešava? Pa dođu mušterije da pazare, a oni od ozgoji za nerede, nas za nerede, mislim redom bi. Sad da stanete, sutra je subota, gužva, svi ljudi i kogod dođe bude tako za neredit, neće više nikad doći da pazari kod nas. Ovim povodom obratili smo se javnom komunalnom preduzeću Tržnica, odakle smo dobili informaciju da su svesni ovog problema u cilju njegovog rešavanja ranije postavljali zaštitne mreže kao barijere. Međutim, perje, nečistoće pa i uginule ptice zaglavljivale su se na mreži, pa su zbog veoma teškog održavanja mreže skinute. U ovom trenutku aktivnosti Tržnice fokusirane su, kako su rekli, na primjenu protivepidemijskih mera, dezinfekciji i pojačanom održavanju higijene na svim pijacama.